Ne volim da dobijem samo jednu knjigu, pa kad je pročitam, a baš mi se svidela, a hoću još, a nema. Ja baš volim književnost za decu, ali šta su to klasici? Pa klasici su one bajke, odnosno one priče koje se čitaju deci dugi niz godina. Dakle, da bi nešto bilo klasik, to mora zaista dugo, dugo da traje. Ono što je zanimljivo za sve te knjige je da neke od njih i preko 100-150 godina uveseljavaju mališane širom sveta. Često deca ne mogu da se odluče koju bajku žele i onda ovo omogućuje roditeljima da im kupe jedan ovakav komplet i da ipak budu mirni neko vreme. Da li je istina da uz ove knjige deca zavole čitanje? Pa jeste, svakako. To su knjige koje pričaju o prijateljstvu između dece i životinja, o prijateljstvu, ljubavi i životu generalno. Tako da, osim što zavole čitanje, definitivno deca zavole životinje. Jer ono što je zanimljivo i nekako zajedničko za svih pet knjiga je da u svih pet knjiga životinje žive zajedno sa tim našim junacima, da kažem, i pomažu im na neki način. Je li istina da su u toj kutiji nalaze knjige po kojem su snimani filmovi? Jeste. Dakle, te priče, te bajke su toliko bile zanimljive da su sve do jedne ekranizovane i to su filmovi koji su uvek bili među najpopularnijim na top listama bioskopa širom sveta. Tako da, eto, nešto što je bilo zanimljivo ljudima toliko da ekranizuju i po više puta i to su definitivno i filmovi, to jest i crtani filmovi koji su i najprodavaniji i najgledaniji na internetu. Možemo li da se podsjetimo čemu se radi u ovim knjigama? Evo recimo Peter Pan, ono što je centralno u toj knjizi je dečak koji ne želi nikada da odraste. To je neka onako priča o večnom detinjstvu i uvek je interesantna na svoj način jer mnogi ljudi žele da se vrate u svoje detinjstvo, a ova knjiga im svakako omogućuje. Čarobnjak iz Oza, jedna onako zanimljiva devojčica Dorothy koja doživljava veliku avanturu, upoznaje čarobnjaka i stiče još niz jako čudnih i zanimljivih prijatelja. Knjiga o džungli, dečak Mogli, to je možda i najbolji primjer kako životinje nekada mogu da budu možda čak i bolji prijatelji od ljudi. Dakle, Mogliju na njegovom putešestviju pomažu Balu i Bagira, divlje životinje koje na njega paze malte ne kao pravi roditelji. Mali princ. Mali princ se možda malo i razlikuje od svih tih drugih priča, zato što Malog princa često nazivaju i bajka za odrasle. Često kažu ljudi da je Mali princ priča koju treba čitati nekoliko puta u životu i to u različitim životnim razdobljima, zato što ona omogućava da se svaki put na neki novi način doživi. Drugačije doživljavaju Malog princa definitivno deca kada čitaju sa 7 ili 8 godina i kasnije odrasli. I svi mi se u životu nekada vratimo na tu priču. I Alisa u zemlji čuda, možda meni onako i najzabavnija, radi se o jednoj lutkastoj devojčici koja kreće za jednim zecom, upada u potpuno neki paralelni svet gde se prosto pita da li je to stvarno ili je sve to magija i onako cela priča doživljava vrhunac kada se ona susretne oči u oči sa kraljicom srca. Koje knjige vole devojčice, a koje dečaci? Sve su to bajke koje čitaju i devojčice i dečaci. Sigurna sam da smo svi mi nekoliko puta to već čitali, ali definitivno je to. Alisa u zemlji čuda je uvek zanimljivija devojčicama, dok je recimo knjiga o džungli zbog Moglija zanimljivija dečacima, tako i Mali princ, on je onako univerzalan, ali možda ipak poput Pedra Pana zanimljiviji dečacima. Ali definitivno bajke nikada ne mogu da se precizno podele na muške i ženske. Svako dete ima nekog svog junaka i svog favorita, moglo bi se reći. Možemo li ovaj komplet da poklonimo nekoj drugarici ili nekom drugu za rođendan?
Pa ja mislim da je to jedan predivan poklon, stvarno. Knjige su uvek popularan poklon za rođendane i za sve te lepe događaje, međutim, ovakav jedan komplet je nešto što svakako treba imati u kući, zato što je sjajno da uvek možete da se vratite, da iznova pročitate neku priču. Mi smo tu da vam pomognemo i da vam nekako to sve kompletira. Zrenje se kao i svaki važan sport vežba i trenira. Dali smo vam neke ideje, a sada vi nastavite sami. Propušteno pogledajte na našem YouTube kanalu, a sledeće subote nove avanture.